U opštini Bela Palanka oko 2650 penzionera čija primanja ne prelaze 30.000 dinara dobit će prehrambeno-higijenske pakete. Podela je počela i do sada je uručeno oko 500 paketa. Akcija će biti nastavljena i narednih dana. Prema rečima predsednika ove opštine Gorana Miljkovića, reč je o značajnoj humanitarnoj akciji za penzionere i socijalno ugrožene porodice i pojedince. Izbedili smo određenu količinu Paketa, dobit ćemo određenu ključinu paketa od nekih naših sponzora i prijatelja koji žele da doniraju i da pomognu opštom Bela Palanka u ovim teškim trenucima, tako da ćemo eto 2650 paketa podeliti penzionerima če su primanja ispod 30.000 dinara, već je oko 300 paketa podeljeno od strane te delno kao pružoca usluge pomoć u kući, 480 paketa podeljena korisnicima novčane socijalne pomoći u saradnji sa Centrum za socijalni rad, negde oko 100 paketa koje je donirao Crveni krst je podeljen zajedno sa ljudima iz Centra za socijalni rad, korisnicima tuđe, tuđe nege, tako da ćemo negde, ja mislim, do kraja ove epidemije podeliti skoro 4000 paketa. Dodaje da oni koji su trenutno promenili boravište mogu da se jave call centru na broj telefona 018 855 111 i dogovore se o dostavi paketa. Akcija će se nastaviti Od sutra i u narednih, ja mislim, desetak dana ćemo završiti uh, tu akciju podale penzionerima do 30.000 dinara. Umeđu vremenu se prikupljamo i sa terena dobijemo informacije iz Centra za socijalni rad uh, da nekog slučajno ne, ne propustimo, ne mi uviđamo, da opet sagledamo sve, pre svega socijalno ugrožene porodice, koji nema apsolutno nikakva primanja. Imamo tu i korisnike noćane socijalne pomoći koji su trenutno na takozvanoj pauzi od tri meseca njima ćemo naravno, pošto ih nema na tim spisku ima, njima ćemo naravno dodeliti tu pomoć, znači se kupljamo svakodnevno sa terena nove podatke, pravi se centralna baza sa spiskovima, tako da će mi te ljude, jer već se javljaju neke ljudi, kažu mi smo na pauzi, nismo dobili, znači svi ti ljudi koji su na pauzi će dobiti taj pomoć podrške od strane lokalne samouprave. Lokalna samouprava ove opštine prati instrukcije i mere vlade i u skladu sa tim organizuje rad službi i javnih preduzeća, kaže Miljković, i dodaje da javno komunalno preduzeće Komnis, osim redovnih aktivnosti, radi i na dezinfekciji grada i seoskih naselja, podeli dezinfekcionih sredstava i obezbeđivanju vode za piće za meštane sela koji imaju problema sa vodosnabdevanjem.